Aktivna pčelarska sezona počinje već u martu, kada pčelari treba da pregledaju košnice. Imamo 85 košnica, od toga mi je 25 uginulo. Sva slabija društva i neke su ostale bez matice, tako da je se svelo to na 60 društava. Zima je učinila svoje i dosta su doprinile iz zolje. Prezimio sam dosta dobro, imam tu negde oko 6-7% gubitaka, to je jako malo i sa 10% je odličan uspeh. U toku zime bilo je potrebno prihranjivanje jer nije bilo dovoljno hrane. To je obavezno ako nema meda u košnici. Ako ima meda, poželjno je sada primaći med bliže leglu da bi pčela imala hranu na domaku. I poželjno je izgrebati malo ram da bi pčela lakše uzimala taj med. Iako su pčele još u klubetu, aktivnost društava se sve više povećava i kod slabih društava matice već počinju da polažu jaja. Sve sam košnice otvarao, skoro sve do jedne. I malo im otvorim meda da one mogu da bolji razvitak imaju i dosta sam zadovoljan. Još nije bilo svuda ni legla, ali sam vidio matice, dosta sam zadovoljan sa pčelama. Stare pčele počinju da izleću kako bi donele polen jer nektara još nema, objašnjava iskusan pčelar Branislav Rankov, koji će za nekoliko dana da odveze košnice u šumu u Ašanju, gde će biti i uljane repice i tamo će ostati sve do cvetanja bagrema kada će se preseliti ispod cera. U šumi je mnogo jaki razvitak, dobar, tamo ima i drena i jagorčevine i svega. Šuma je puna cveta, u proleće pogotovo bogata je za pčele. Samo da bude temperatura 15, odmah ću iseliti. Nosimo nekad na obesku baru, u ogar, odviše u ogar, pošto nam je tamo najsigurnije, zaključano je pod rampom. Za svaki posao, pa tako i za ovaj, potrebna je ljubav, kažu naši pčelari, zadovoljni prošlogodišnjom količinom pčelinjih proizvoda, jer im je do prvog ovogodišnjeg ostalo dovoljno meda iz prethodne sezone.